Joj, prije kažu, udala se u Sarajevo, je put, aj joj. I dan, podan, dan, podan. Čovjek taksirao, uvijek taj čovjek u meni. Vidim ja nešto nije u redu, krije se nešto od meni, krije. Joj, trudno. Jebote, mene djever vodi u bolnicu na te preglede krv da vadim šta ja znam tako. Traže neke te nalaze. Dođe vrijeme baje da se porodim, šadi. Kuk sva? Pa šta sam, 14 punih godina kad sam rodila čerku. Jo, 14 punih godina. Porodim se, podam, čovjek isto tako. Jedno, ništa ja ne znam, ni da imam, ništa ja to nemam pojma. I doće kasnije ta Vaska Vasilija ta. Sva sam preživla šadi materi. Znači bio je sa njom cijelo vrijeme. Ade pa ja! Ja budala nisam skontala to. Sam se odavala šalja, ja sam prije udata bila u Sarajevo najlični. U Butkinu, tačno Butkinu. Kažeš prije? Prije ovog muža što mi je poginuo. Dobro. Da ti ispričam i to, šalji. A ne, baš ćeš prije da narod gleda. Mlada sam se odala tad, sirota, šta ja znam. I nisam se ja ni ukrala, bila u mene mati tu, eto koliko sam ja znala i ona kad je počela plakat. Kako je našao iz Butmira tamo? Kako te našao iz Butmira u Gavićima? Pa u Bešćima. Pa znaš kako me našao? Našao me šad i imali su one neku familiju tamo. A taj u mene prijašnji svekar nije mogao položiti vozački u Sarajevo. Pa ga je vozio taj u mene bivši muž u Loznicu da polaže. Tada ono. I tako da su tu A ne znajući da je taj u mene muž se zabavljao sa Šokicom nekom. Ona je udavana, bila imala jedno dijete muško i sad kad je došao tamo sa njim, oni su mene i vidjeli samo u prolazu jer su sjedli, imamo mi dobro imanje tava, pa je ravna jedna njiva bila i oni su sjedli pod nekom jabukom našom i on je mene vidio kad sam prošao dijete, ba sam bila onako razvijena, šta mi je bilo 14. godine. I on je mene vidio, kao otac ga gonio da se on samo oženi, da bi se on kanio te ženi, ja ne znam o tome ništa, da on tu nađe neku u tim Bešćima. I on rekao, neću, a nikako ću samo onu misadu što je prošla. A ja imala jednu tetku koja je umrla i ona imala dva sina, pa uvijek ja odem njoj tako čistim po kući šta ja znam. Jer nas je nati tjerala uvijek da budemo čisti ono da. I ja uvijek sam njoj išla čista tam po kući, tako ja kod nje i ostanem noći. Kad u mene tetak mene zove da ja ustanem do šutke neki momak, kakav momak, mene je sramota tetka, kakav momak, volne, a dijete. Zove, aj kaj si iđi dole. A bio je nas pratio ovako, izađeš iz toga podruma pa gore bila s ove. Ja izađem, vidim taj momak i taj otac njegov što su sjedli u nas tu na njih. I ja, ma kako je gole, nisam sa njim ništa ne pričao. Da te ženi. Otišao su oni govan. Ja, malo sam ja tu samo sjedla i ja sam ušla spavati, oni su otišli. Ja opet onaj sljedan kod kuće svoje, kod matere, kad dođe neki Hamed, dobro se sjećam ja i vam i brat, što su blizance, zove ona da i mi idemo na sjelo, imaju oni dole došli, imaju i mene mat tu u komšilu kod ti Rusa, Rusi i zovu uvijek tu familiju. I dan danas i Rusi zovu. I mi došli dole, ima nekog naroda, ima stara kuća, on sad preselio u neku dole novu i ja tu u toj staroj kući i došao je taj
Ede mu bilo ime, umro i on. Pokojni, neki umro. A i jo, je bolio. Ovo će ženu starija od njega 7 godina. Ja baš šalim. I sjedli ovako u sobi kad dođe neko zove vas, kaže Rife dole. Što ima Rife sa mnom, on zove svog sina, on ima mene zvati. Dole. Oni to sve skontali da će ja udati sve to da mene vodi. Ja volam. Ima mene mati tudi i oni. I oni su to pripremili sve to da ja ne znam, nemam pojma. I oni, navali vala svi, hoćeš li? Ja rekao, hoću. U mene mat počeo plakat. Rekao, neću. Ja veli, neću, počeo u mene mat plakat. Meni žao. Nema kaj gotovo je ti si rekao. Nekog onog naroda, dobro se sjećam, eto umro je prošle godine Džemal neki komšća nam. Ajde, mi sada vratit ćeš ti se kaj nama brzo. A oni su prilike, neko je načuo to da on s tom nekom živi. Ja, koja je svrha, ja. Ja ne znam ništa. Ja sam to tek načula kad sam od... Ja ba, ode i tetka sa mnom tamo da vidi gdje oni mene odbedaše. I tetka mu je tara nešto umrla. Živjeli su jevi od to vrijeme, bogati bili, nema šta. Oni su negdje odozgo od Ampijeska, sa plana neki rodom, pa je taj Rifet sve kad mi biši i on je kupio neka ta imanje, veliko u Butimiru. I živjeli su dobro, nema šta. Joj, prije kažu, udala sam Sarajevo, jebot, aj joj. Joj, dan po dan. Čovjek taksirao. Uvijek taj čovjek u meni. Mene malo otac u njega veli kad je on kaže s nama došao s posla, a on meni rekao prije ako te bude otac kad pitao kad sam dorecu nisam čuo. Ne znam ja ništa šadi. Dijete? Jeba, kaže ja nisam čula. Kaže on, čuo sam ja kad je sjedio sam na teras kad je on došao, jutro si on došao. Može biti, jel? Ne znam. I vidim ja nešto nije u redu, krije se nešto od mene, krije. Ja je trudna. Ja. Dođe on. Prako dobro će ti budeš stalno, kaže ja njemu, ti ne radiš po cijelu noć. Radi, pa dobro, moglo se i taksirati, sad ako ćeš ti neko te zove, nema šta. A tad u to vrijeme taksta biti, on je pare zarađivo, kak i ne donosi, čujem ja. Otac u njega počne glavati, pa vidim ja počeo skupljati pare, čovjek, skupljala ih pare, joj šta, uzmi bolan šadi šta. Neka, ne skiraj se. Trudno ja, Bog te stvorio, jebote, mene djever vodi u bolnicu na te preglede krv da vadim šta ja znam tako, traže neke te nalaze. Ja to nikad nisam, ja to ni vodila, nemam ja pojma, ja sam djete, ne znam ja ništa. Kog si mala? Dođe vrijeme baj da se porodim šadi. Kog si mala? Pa šta sam 14 punih godina kad sam rodila čerku. Ja, 14 punih godina. Kaki je balans, ošla u bolnicu, se porod, mene je zabolilo. Da se porodim, nema njega, kod će sve krva, negdje hoće da ide, neko umro, hoće da je vozi sve kar. Ja njoj tako kažem, kaže ona vraća se Rifet, kaže iz posla. Onaj vraća se Rifet, biva taj mi sve kar, sam da nju odvezi. Šta mislim, gdje to jedem, nije bilo telefona prije. Šadi, da ti nazoveš da. Ne, ništa, vratio se. Opet otišao po nju, vratio se. Kasnije on došao, da li je nje, pojma nemam. Ja, predveče dođe mi jetrva neka tima i odvezla se ona mene u volcu, došao on. Smije se, crčeo smija. Šta se smiješ, vola? Smiješno mu je to, da li što sam ja mlada, da li plačem ja, Bog. Ošta se porodim, svako se porodi, ja se ne porađam, Bog te šadi. Plačem ja, ja vičem, ubijte me, ja ne mogu više ovoj durat. Boga mi vičem, doktor me. Mater, nem šta da izvineš koje moje dijete, oni su mene isjekli, porodila sam se ja. Pa dvije dijete, bilo ba, skoro 4 kg teško, da. Čirka tam je onaj Sarajevo, dajte. Porodim se, podam, čovjek isto tako. Edo, ništa ja ne znam, ni da imao, ništa ja to nemam pojma.
I kad sam trebala iz bolnice izaći, kupio čovjek sve, sve novo u kuću, sve namještaj, sve to kupio čovjek. Treba dijete izaći iz bolnice. Dođem kući, tako, aj živio sam gore sa njima, na spratu dok nije prošla ta četiresnica i i onda siđem dole, usprat. Da vam podam čovjek opet isto, sve tako, ko što je. Repriza. A je. I... Ne znam nešto koliko mi je bilo ta čerke. Vremena i... Meni samo dođe šta je učeo da napustim odatle da idem. Niko, ni on mene nikad ni udario, ni on mene ni, nikad ništa ni riječ rekao, to ne mogu riješiti dušu, stvarno nije, ne mogu. Da je bio lijep, jes bio je lijep, zgodan, sve nema šta, pipa. Pa et kad su sve stijele, sve bi se udalo za njega, nije stio ni jedno. Samo ja hoću mi sa ovom, biro, i gotovo. Biro. Ja, biro čovjek. Koji je ti godište kćerka, ja to možeš se tu sjetiti? Čerka mi je... 45 i njoj godina šadi. 45, koliko to dođe? 70 neko. 79. 79 mislim da je. Zaboravao sam še ima. Joj šadi. Ko će zapamtit koliko imam unučadi, djeci, ej jo. Svima. Osim nje i ovo četvero što... Kaki, sad ću ti vas pričat šadi. Hoće da idim. Nema njega kod kuće. A ujutro ono godišnje se krećilo... Ja sam sredila primavač u sobu i vam počela, ma ja samo hoću da idem. Kući? Hoću da idem nazad odakle me doveo. Sad će neka na štanda traži. Na ili idu dole. Ništa, ja obučem dijete, idem ja dole na štanda traži njega. A bio nam neki komšija... Joj, kako su ga zvali. Sulje veščini bilo moj ime. I ja njega nađem na štandu, pitam ja gdje jedem. Mi čuo, sad je bio ovdje, ja mislim došao kod nekog baš kad radije nešto auto da napravi. Dobro sjećam toga. Hoće, ko molim te otići za onoga. Ko je hoće? Dok je on otišao njega za ono, ja sam onda došao u robnu kuću, ovdje na Iliđe, da kupi nešto malo, sjećam se dobro da je bilo vruće, sam je kupila šeširić neki, ne znam nešto još. Dođe on. Ti kaj je ovdje? Rekao, znaš šta, vas ti mene dok jesi ti mene doveo. Pa da šta ti je, sjedaj ovo. Sjedaj ima ovo, to mene vrati kući. Neću ove konstate ovdje. Kaže, šta ti je volam? Ništa nije, neću ostati tačka. Ne znajući da sam ja ponovo trudna, šadi. Ozbiljno. Ja. Da je šta ti je, kare, spesače? Pa neću, ti s nekim živiš negdje, čoveče. Hajde kaj. Sjedem auto, sam uzmem svoje neke lične stvari i dječje i vratim se. I tako kad sam ja saznao sam trudno, ja njemu napišem pismo, nije bilo telefona da daj. I tako kaže on nekako god ćeš. Kaki rodića, kako sam sad teško porodila rodića, ne znam ja kako da izmiješ. Šadi tu kretaža, trudim. Dođe vrijeme da rodim i to dijete. Ali čaj, daj, to odnije to u stariju mi čerku. I tačno mi je za jedan im dan rođen dan budi šani. Rodila ovo, ono je, ja. I... Odnesem ja, u stvari, ne. Nisam ja nju odnijel, nego kad mi je svekar dolazio, dadnem njemu. Njemu dadnem kod ti komšija došao, on dadnem njemu ponese, jedem dijete. I on je zovnuo neku ženu i žena je došla i otišla sa njim, odnijela to dijete. I doća za nekako tamo sa Revo će otići da se porodim i to dijete. I socijalno išlo dole i nije on stio ni doći, ni u bolnicu, niko i đavo i mene je socijalno doveze u tu kuću, u Butvir. I tu sam ja bila malo dok sam ozdravila i kažem ja vozi me i čuvat ću ja i od to dijete godinu dana. Dok ne poraste malo i otići onda da dadne. Drugo dijete. Ja. I tako je to bila. I ja odem onaj dadne vinju i kod njega ovdje u Hrasnici kod sestre.
sam ja došla njegovi i došao ti on i doće kasnije ta Vaska Vasilija ta. Sva sam proživala sad i materi. Znači bio je sa njom cijelo vrijeme. Ali pa ja, ja budala ovaj, nisam skontala to. I dadne ima njemu dijete, viče da ostane vartu, plače dijete, pa šta di plače, ne znam, ne znam. Ti? A vidi šta di, ovo sam preskočila, kad je trebao da ide u... Joj, gdje on išao na stanstvo, nije mogu otići dok ja nisam mati manje potpisao. I mi otišli potpisao. Pa dinara nije nikad poslao dijete. Dinara. Tam je čerka starija bila. On je bio godinu dana i vratio se, a obećao da će ovaj, da će slati, da, jer nije mogu otići dok mi nismo potpisali. Ja imate mi, zato što su meni podijeli 4 godine pa mi je vjenčališa. Ja. To mi je svekar sredio, bio gor poznao sa svakim, on su mi, i ja slušam, ljudi govori, pa ti, to ne smijete ni po kakvom zakonu, godina nema u toku. Gdje je to bilo? Ali tako je bilo, ti ja ne znam kako se to tad moglo sve srediti. Po zakonu ne smiješ, čovječ. Kako ste tvoj mogli halal tako, mlado? Pa ja oca nisam imala, mi smo bili sirota, šta di, naš šestero bila. Ja, mati. Moj otac kad je umrao, ja. Mi smo bili sirotinja, mati jedna, ovaj, mučila se, radila svakako i narod radila i sve, zato tkajem, kroz sve sam ja prošla, ja sve znam šta, šta i treba i šta ne treba i čovjek se treba boriti kroz život, sve. I sad ti si drugo dijete odala, on je bio tamo, kažeš. Ja? I dadnem ja i o tu čerku i vratim se. Vjeruj šad je teška mi bila sa stjela potrava već. I rekla sam bila tad nikad se više udat neću li će roditi dijete. Tad sam bila rekla. Zarekla se. Ma kaki. I ma kaki ja pa ja noću bolan ja usnu plačim. I tetka meni jedna kaže pa nemoj tako pa nemeš ti pomoć se u ženju šta te briga. Ne mogu ja šad da shvatim da bi ja mogla drugo dijete zavoliti. Ali ti si dala dvoje? Dala ja, dala sam meni. Zašto? Pa šta ću šadi, znači on ovaj, tamo uživa s tom nekakvom ženom, nema sa njom djece, nije ni ti od sa njom djece, priča mene ova čerka, dođe ona kod meni, ovaj, evo sad opet treba doći. Ta najstarija, jel? Ta, u Sarajevu, ja, oba dvije su one u Sarajevu. I sve, ali kad djeca rastu, neće nikada priča kako je to tačno. I ona kaže, ja sam vam sve istraživala, da li je to tako, a sjećala sam se viče da nije. Ne, neće niko da kaže tačno. A neće, a znaju kako sam bila i mlada i sve. Da. I hajde ja sam... Dijete. Dijete, prošlo. Dijete, ja. Se sa 14, 15, ja. Sa 16, i prošlo je ti odla, neki, prošlo je ti ovaj, neko vrijeme. I hajde, počela ja pomalo izlast, ono, bez veze, one seoske igranke, šta ja znam. Ti si opet u svom rodnom mjestu. Ja, opet sam ja u svom rodnom mjestu, ovaj. Te neke seoske igranke i počela izlast, to je bilo ono, momaka, šad, i nije to ko, bilo je stvarno momaka i prije, nije ko sad. Upati se, kaže, jednog i ne smije kaj mać. Pa ne smiješ ti mać ako si ti, ne znam šta da kažem sad, drugo znaš vrijeme, šad, šta ću ja, drugo sada, vrijeme, drugo jeste, vrijeme naravno, naravno, drugo vrijeme, ja, i, ovoj, upoznam se ja s ovim umene mužom, što je poginuo, ovoj, 92. što je ubijen tamo u Vrinjači, naši su prvi ubijeni u Vrinjači, pa su nađeni u grobnica, prva što je otkrivena ovdje u Kozvornika, u onoj, joj, ali nisu mene muža našli tamo, mog su muža našli čak u Sremskoj Mitrovici. A nije tu, a svi zajedno, ja. I da skratim priču, ja ju poznao sam tu, tek je on došao iz vojske. Mehmed u mene je bilo muž. Meško ga zvala, ali Mehmed Osmanović. I upoznao se sa njima, on se zabavio već s nekakvom tu sa žutici, pod gaje nekom. I kaže njemu, pa ti se zabavio curo, vidi neće. Ma jok, viče. I tamo ja sa njim zabavio, možda ne puni neki 3 mjeseca i udam se za njega. Lijep isto, stvarno, ne znam da, nema me ovdje slika, na mene ide sliku njegovu što je bio u vojsci. Pa da ja, ali imam ovog mlađeg sina, on najviše na njega liči, ovaj, dole živi u kući. On ovaj, najviše na njeg liči, visoko on i sve. Ovaj, a ovaj mi je sin što u Njemačkoj, on na moju familiju liči manji, inako i širi.
Fuj, svi viču. Pa mi je škoro je oženio, bila ženu, davala se, bila ne ide. Ja njemu kažem šad i kažem, matrim ovo mi ljeba, kažem, pa ti si momak, gulam, ja sam dvoje djece, kaj ne ja vezi. Ti meni odgovara, sviđaš mi se i to je to. I kad je u mene brat ovaj došao, što je samo blizanac, prvi put i došao jedan tečić, ja mislio u mene muška, ja sam mislio da on tebi drža bode. Boga mi. A još nisam se, a nijednom ukrala se ovaj šadi. I prvi put, naprijed moji su znala ovaj drugi put isto, u mene ovaj najstariji brat, rahmetli, nije ni on došao iz Srebrenice i kaže on mene, čuo sam, kaže da se hoćeš da sudaš, ne do ti Bog, kaže da pobjegniš. Metak je te snimu. Ozbiljno. Boga mi. Rođeni brat. Moj brat kaže, jesi ti rekla sve to momku? Ne, on hoće da bi on došao, da on njemu kaže sve. Ja. Znaš, on misli da to nisam rekla. Da sam sramoti. Ja. A on kupio puna dva paketa tako, onaj, kao doće, shvataju da se to znaš, okiti i sve to. Ma kak ja ne smijem da kažem, bala. A u mene ovaj brat što je blizanac, on je te uskuži, rekao u mene mater, kaže, miš sada, kaže, hoće da se uda, kaže, vi to ne znate. Ma jo, kaki. Ma hoće, kaže, Boga, vidit ćete. Tako je to i bilo. I na večer mi smo nešto, ja i mene, ovaj ne, starija sestra, nešto mi onaj pripremali kad onako bio je februar pa bilo ono snijega. Dođe taj u mene muž i dođe prijatelj neki njegov sulja neki, ovaj je neto nije došao, odam Srebrenci. Kaže mene, ajde, kakvi, rekao, ne smijem namać. Ma te, kaj, ne smijem, vi u kuću. A rekao, slobodno uđite, mene brat rekao, slobodno uđite. I ajde, oni su ušli, u mene je brat odmah dade njemu pletenku sa rakijom, da on naspe u servis rakiju. I da kaj po jednu popijemo i da... Da popričamo. Da popričamo, ja. A brat nam bio tu najstariji brat i mi smo njega poštovali i cijeli, nismo oca imali, nismo... Ja ga nisam zapatla, on jes. I tako je tu bi ušli i popričali. Kaže, jel ti rekla jes. Nemoj sutra bude kakvi problema, nije te rekla ono. Ma kak, nikad šadi on mene nije rekao ti se udavala ono. Bude normalno ku svakoj porodici, neka se preporičiš nešto što nam drugi neki skroz razlog. Ili ovako šta, nikad u životu nije. Čak mi je govorio ako hoću da idem da ja viđam tu djecu. Da ja opet nisam stija sam radi njega, šta ja znam. Ne znam, nije to možda jednostavno, znaš. Nije. A u stvari nisam ni stijela zbog njiha što su neke druge priče pričale. Trebalo su djeci reći istinu. I ja ti jednu, gore kod nas uvijek bili neki bajrami i đuđevi, ono, gašeri bili. Kad u mene tetka viče, miš sada pita u tebe bivši svekar, može li, došao je viče tu na bajram, može li priče da te vidi blizance? Može, rekao, što? Pa kada da ne bi šta Meško, rekao, što će reći? Ne. I tako, bilo je njima to kasnije žao kad sam čuo da sam se udala, pa sam ja rodila te blizance i živila sam onako skromno. Skromno. Ja. I kažem ti tako da sam ja svašta šad i preživila. Sa starijom čerkom kažeš imaš taj odnos, jel? Ja. Ova druga? Ova druga i hoće i neće, znaš. Sve nekako druga, ali... Ne vreš niti zamjeti njima, jel? Ne mogu ja zamjeti šad i djeci kad ti... Malo djeca, nije to, neko će drugi nešto pričati, ja to ne mogu zamjeriti. Da. Jer oni ne znaju, a eto opet ova starija nekako drugačija, znaš. Nekako ona više je na meni. Hoće sve da, hoće baš sve ono da zna tačno šta je bila. Ja, ovo pa će onda, vagat. Bravo. Mi smo se dogovorili jednom bili, ja njemu kažem, deda se sastavio da i djeci kažemo istinu. I dogovorili se jednom, meni brat stanovao na Grbavicu u Sarajevu, i dogovorili se, meni će brat ubiti da djeca budu i da mi kažemo djeci istinu, nije smio doći. Nije smio doći, nije. Nije nikad smio doći. Da kažemo djeca da znaju pravo istinu. Da nije bilo do mene, da nisam ja razlog, bila je skroz treća osoba. Da. I on naravno. I eto, bio bolio, 3 godine je bio na kamari, umro je. Pa imao 3 godine kako je umro, ta je žena umrla prošle godine u maju. Ta Vaska. Sa njom nije imao djecu, ona imala nekog... Ne znam, nima kako novo ime. S nekim. Nemam pojma. Jesi mu halala? Nikad halalte neću. Nikad.
šadi. Nikad nikome halaliti neću što me neko u životu povrijedio, što nisam ni kriva, ni dužna. Maloljetna bila, 3-4 godine me podigla, 3-4 tako nekako. Pa četiri godine, 14, ovo vam treba još. Da. A ja 4 godine. I sjećam se dobro kad čovjek kaže, a vi to ne smijete ni po kakvom zakonu. To se nije smjelo raditi. Ali su urađeno. Godinu, ali urađeno je. Gotovo. Urađeno, njegov otac je sredio s nekim i to je to. Bože moj. Jer je čovjek hodio po banjama, čovjek je bio gospodin, nema šta to uvijek. Kravata sređa. A ako ti, što tiče tvojih ćeri, nemam te šta pita, bil ti njima halala, one su nevine. Ne, djeca, što se tiče, djeca su druga. A bil tražila djeca su, pa nema šta od nja tražiti, halala ni one od mene šadi. Niti su one krive, ni sam ja kriva. Znaš, meni je teško bilo, ja sam mislila da ja nikad drugo djete ne mogu zavoliti. Nikad. Ja ti kajem, ako sam ovu drugu zirajetu, vjeruj šadi da sam stjela podvozlet, po tramvaj reći. Da ne idem kući. Ma kako je meni tad bilo, pa ja i sad kad se toga osjetim. A kad ste došli blizanci? Pa eto, malo je drugačiji kad sam ja rodila blizance, pa sam drugi ja rekao. Život je ovdje drugačiji. Tamar rekao imam, rekao sina i čerku i neću više, ne trebam djece. E, ja rodim mir sada. Pa još jedno. I, eto, i uzrato. I ova me čerka nekako, kad sam, pa bilo mene blizne, šadi bila s ovom čerkom, mlađom. Ozbiljno. Pa ja. Nije preživio, jel? Pa ja, kad smo mi ono došli pod onim stresom i tam i vam i nije meni drago što sam ja trudna Petero si, znači još i sve tu. I kad je mene zavolao, ovdje smo bila Koton, to živio. Živila sam ovdje gdje ovaj Senat, Trans. Dobro. Znaš ovdje na Kotonci gdje to. Tu sam živila u jednoj kući i bila mi jetra, remete živa i ja pošljem u stariju čerku. Ja idu, reko, ide dole do strine, reko zovni, reko nešto mi treba. I ona odšla zovnila. A ja sam imala tad sreća pa je bilo brašna, imala sam brašna i stavila sam neki grade sa kuha. Vidim ja da će ja neko sigurno poroti, počelo mene boliti. I ona otišla nju, zovnula i ona je došla. Ja nju tako kažem, rekao ti ima onaj, rekao najvratnije ne ima volan prijevoza, šadi nima šta. Ovdje bilo na Kotovnici, ona kućica, bila policija tu. Punkt, ja. Punkt onaj bio. I ja njoj kažem, rekao onaj tim, rekao, pa hajde kaže da te vodim. A rekao, trebam zoviti svekru da ostane sa djecom. A bil su neki odozgo od Osokovca, isto dobra poroca bila nikad, im ne mogu zaboraviti. I Ibro neki, ženu mu zvali cura, ali ne znam tačno kako ime, Caja, sin mu, Rešev. Ma bili su dobri, to nije normalno. Oni su bili u prvom spratu, ja sam bila gore sa djecom. I došlo u mene svekra, ostala je tu. Ovo je mene i tima povela, dođemo tu na punkt i čini mi se neki mir za polcaja da je bio. I tako sam ja rekla, nema vozila, najđe neko vozilo. Zaostavio, on bio neki pravoslavac, poslušao negdje na Saranu. Kaže, njemu povezao ovu ženu dole do Hitni. Kaže, ne mogu pošao na Saranu, ma povezi ili zađi iz auta. Joj, ne smijem ja šadi njima da kažem, pa sam već rađao djecu da ja stvarno hoću da se... Ja, ti imaš skustvo. Ja imam van trudove. Kaki. I doveze mene i čovjek, prođe njegova žena po zavac, jedem ja naprijed i doveze mene i dole, ta mjetra nije mogla, ona ostala. Braco, kuć šta ćeš? Mogla ići vozom, ono išao za to, šta ćeš bez vas? I dole, bio još jedan ranjen čovjek, čekali su, ja kažem, požurite, rekao, ja se porotim. I oni su stvarno je vozio sanitet, samo što sam gore došla porodila. Ma ja sam nikakva i naskirana i djeca mi vamo i ne bi to djeta, ali hvala Bogu, nek je zdrava i živa ko... Hej, svu djecu volim šadi, vjeruj, ali mameščini bi pogriješila i da ti otkrijem ovo da sam ja, kad sam... Dole smo prvo da učene u Rajinica, pa sam išla s jednom ženom, da se očitim što ona izavljiviće, nemoj još sada. Ona se očitila. A ona opet došla za čovjeka, on imao dijete svoje i ne ima, nije došao i žena se očitila. U nje čovjek došao u šadi. A žena se očitila. I čovjek je došao. I ja se vratim, nisam stjela. Plače je žena bolojka. Ja se vratim. I dan po dan, kad sam ošla da je rodim, viču. Eto, to gledam da se ne sjećam, bila neka onaj, pravoslavka, babica viče, suje Boga, ima još jedna. I ja sam dobila neko gušenje i gušenje i gušenje, onda uđem sebi i vidim ja da se hoću da ona svisti. Da li je to iz sikreacije, te smo ono, šta ja znam, nema to ni...
6-7 mjeseci, kako je to. I viču, uguši bebu i tako i... I kasnije ja ne mogu da dođem sebi što. I ne mogu. I meni sam djeca na umre kostat. Će mi djeca i bez meni. Doktor, neki doktor viče mene, viče on njima. Dajte tabletu, viče neku ženu. Žena se nekada počne buniti tamo. Na odniku sam rodila, ba, puno je bunca, ne imao na odniku. Se porodila nikoga, nije bilo dok oni ispred čal čuli. Ovaj, dijete i onda tako govore da ima još jedno. Viče ona, ovaj, ostaće, viče joj djeca, daj da ženu spasimo. Žena viče, kako ima za nju tableta, ne ima za mene. One su meni jastike neki, dižu onaj krevet. Ma nema mene uguši nešto, nema mene ko duša da izlazi, čini mi se. Čini mi se da vidim smrt, tako mi se čini. I ta bam, eto nekako. Naj. I drugi dan, neka je žena istareva, ni dan danas žena ne znam ime, isto se porodila, prvo je dijete, pa dijete treba ostati u bolnice. Čovjek je došao po nju da izvede iz bolnice, došla u mene i ta jetra, da izađem ja, ne, ja sučim kuću, žali. Ona zamoli tog čovjeka da poveze mene. A izvim sad da pitan, djevojčica je rođena, jel? Ja. A dječak? Ja. A dječak nije, preživio. Ja, nije, ja. Ugušlo se. I sad ću ponijeti tu djevojčicu. Ja. I oni obećaju, kaže, samo nek požuri, ovaj, da mi vam. Njegovo će dijete ostati neku žuticu, imalo, ovaj, muško znam da je bilo dijete. Žena je, ona je ležala pozadu, u auto, ja sam sjela naprijed, ja sam i nosila dijete, opet će u mene jetra, ja sad doći nekako vozom, isto zli. I dođem tu, joj, sad bi zaplakao, dođem kući šadi, nema nikoga u kući. Stavi ven čovjek, čini mi se da mi je dvije banane izvadio iz kesi. Taj stareva, ja. Taj stareva čovjek. Mladi on bio možda ovako, možda je bio neki tvoji godina. Ovaj. Hvala. I ka, hvala. Mlad je bio stvarno. I kaže, možeš ako ne možeš da siđem dole. Rekao, ma mogu ja. Izađem ja i... Znaš kako šadi, bilo mi je tako... To beram isto kod da mi je to dijete van bročno. Teško mi je bilo. Nema ko da me izvede iz bolnice, nemam muža. Nemam nikoga, familije svoje. Nikoga, ja samo plačim. I djeca male što imaju. Djeca i ovi male. Ova mene Azijaka jedica pripremila neku bešku negdje našla, pripremila tu. Dobro, ja sam pripremila nešto. Dok se po onim kućama te pravo kaj našaš. Šta? Nemaš ti šta, nemaš ti zašto, nikom, nema ništa. Nemaš gdje kupiti. Pa i da imaš, nemaš zašto, šadi. I hajde, ja sam to nešto pripremila, pa će kasnije imam još sestru Švicarskoj poslaće, ona meni poslaće mi. Ovaj, samo da se ja javim. I dođem ja gore, naložena je vatra, nešto se i kuhalo. U mene ta čerka odšla, kuća je sređena i negdje su djeca izašla igrati se, šta ja znam, ne povijem. I dođeš one, ja samo plačim. I čemu ne, mlađi si, što ti mama sam plačiš, jel tebe boli nešto? Rekao, ma ne boli me ništa spavno. I dođeš i djeca i tako, poče djete noću, non stop plače, nema šta, nijeste, nema. Plače ovaj mali viče, mama, ili to djete uzme li ću ga odavati? Nikad to ne mogu zaboraviti. E, Bože, Bože. Ko nije to prošao? Svašta sam ja preživila, šadi, svašta. Ja sam mislila to djete neće preživiti, ali vjerujte, čerka mi krupna baš sad i visočija od ove, još visočija od ove što je prije rođena i hvala Bogu, nikad nije ni bolesna, ni niko i džavo i kažem, neka i bolje što je tako bilo, ovaj, i da se je rodila živa i zdrava, eto, i, nek ti ostalo, i nije nikad. Jel da, nek imaš. Nek ima, ja. I ona me, ovaj, za neke stvari izvukla od kad smo napol, one godine, kad se trebala po onoj penzije, znaš, ove šehijske i to, i ona me išla u školu i tako me izvukla, znaš. A ne bi morala čekat, dobro, ostavila bi opet kasnije, ali... Ali opet, eto, nekako je... Na faku imala nekako svoje. Je na faku. I uvijek ona neku na faku ima, žadi. To dijete baš nekako... Ajde. Boga mi, dobro radi, ima dobar posao. Ona je, onaj... supervisor u firmi. I sad oni nju nude opersala kiču. Jesu one ostali tamo gdje si bila, u Ajoj? Ja, ja. Ovaj... Da dođe, da... Da će... Da bude generalni... u firmi, sad, pošto ona zna dobro engleski da priča i
i radila, nema šta, i svi i vole, i šta je ona, pa sad biće, no ne znam, ja mogu ja i da ne radim, mogu ja imat ove pare, su prsla svakako. Snašla se. Ja, šta ja znam, nek radi šta hoće, uglavnom je nekako, afer. Nekako i sretna, nekako i, boga mi, napakali. I napakali je dijete i šta je. I sada, evo, što bi rekli, ovaj ćemo vrijeme tom vakat, prije što ti ja pozdravimo, ako još posalamit svu svoju. Pa eto, čeljad. Svaki dan mi se čuje, pa posalamiti, ja šta ću i čeljad i kome zna i ne zna. Neka narod malo gleda. Nek čuje, jel da? Ja, šad, i da ti pravo kažem, narod se više i zaboravio i čovjek prije ono rata i kad vidiš, pa ne mreš ti da poznaš više i šta ja, i razasuo se narod po svijetu i šta ja znam. I selam svima, imam barazerom. U Ameriku. Gledat će on meni. Kako reče se zove? Mirsad. Mirsad i Mirsada. Ja. Pa dobro, ti ja pitan. A on ima čerku Mirsada, a ja sinu Mirsad dala ime. Pa šta ćuš? To... Zato što su njega čerka prije na 12 dana rodila i on dao moje ime. I onda se ja porodim, mene muž dadne Mirsad. Ja, on ima blizance? Nije, on ima blizance. Samo s ti znači. On ima sina i čerku, ja. Dobro. Sinoć, mu se baš čuo. Ništa, evo ja, selam. Sve, ja. Jer sada. I, hoćeš jesti nešto sad? Hvala ti na razgovoru, dok mi se odjavimo. Ja. Hvala ti na razgovoru, na priče. Hvala i tebi sad i kad god na vrati. Uglavnom ja sam ovdje dugo, tamo do novembra, pa ću ići malo opet, pa tako opet doći. Eto. Ništa, tako, uglavnom... da propratimo malo, jel da? Ja. Šta se ore, šta se... Pa nema, šta se radi, mora se raditi, šta di? Pa, nije da mora, ja to hoću, sama sebi. Djeca viću, nemoj, ma. Jedva hodaš, nemoj, ali ja hoću šadi da se kreći, tako. Ja hoću. Zdravlje. Sad, kad sam ošla tam kažem, tugojila sam se, boga mi. Ali, ništa, šta malo motika i sikira. Sad malo motika, sikira, malo bašta, malo, svašta se ima raditi. Behar, evo, krenuo. Jes, boga mi, au, jes, lijepo. Ptice, ovo gledaj. Veli mene, Berazir, jesi gor na kotre koje ja šta sam, na kotre dva. No ona je na vrhu svega, znači, dobro je dok samo ptice lete, jel da? Jes, sve krovovine lete. Jes, Bogan, šadi. Mirsada moja, ostani živo zdravo pa se... Hej, i ti šadi, kod god hodo, sve pozlato. Hej, kad god hoćete na vrata. I adi nekad, adi da na vrata. Moram ti ga dovesti. Dovedi da, pa dovedi malo ba da se... Ispričamo ko ljudi, ba, na starinski noć. Nisam ga vidio 10 dana, ne znam gdje hoda po svijetu. Nemoj pričat, kud još? Pa malo u Njemačku, malo tamo. Ja vidla sam ga kad je snimao, ono kad je dolazak Bosanka, ona, pa porijeklo, sjećaš se? Ba šta se ne sjećamo? Ne sjećam se svojih priča. Ono sam htjela plakat. Ovo treba da cijenite svoje, ovo treba da cijenite Bosna. Ja znam da je njena fa... Čekaj, Turkinja. Ja. Pa ja snimao Bora, nije jadna. Ti snimu. Pa ti sve pobrkao. Sada ti zna sve pobrkao. Joj, jesam, Boga. Baš jesam. Nebaha. Ti nebaha, neba, ja. Ona puno haje. Nisam ja, u mene, inače ja to pregledam sve, ali u mene je brat to prvi vidio. Kaj, sad nešto pa, inače kad dođem gor, tamo i on je blizu tu gdje smo ćerke, pa on kaže, ajde dođi kod mene, pa ja kod njega dođem, pa priča, pa i ostane mi noćite. Ovaj. I noćim ja tu, pa on ne znamo šta, ne radiš ništa ko i ja, i onda tako, joj, Dereko, vrati ponovo, bogate. To mi je tako bilo drago kad sam gledala. Ništa, e, dovešću ja tebi Adu, pa ćemo onda... Dovedi. Da naučiš razlike. Dovedi. Nije kako bora, brada ona prava. Ha, malo dobro. Prava brada. Dobro, neke, ajde, kako, ko voli neke. Ja sam tata, on je brada. Ja, pa ja vidim, neću sad da kažem na koju ona slika liči. Nemo ništa govoriti, neću. Možeš kad ugasim. Neću. Evo, čim ugasim. Kad ugasim, eto ugasim. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama,
vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.